jer veći problem u budućnosti nedostatak krila, a ne napadača. Kad gledamo općenito top napadača svojih prostora je uvijek bilo, realno im je da će neko iskočiti, ali krila osim Perišića skoro pa nikad. Ti imaš nekakvog Gabriela Rukavinu u nekim nacrtima za budućnost, imaš Stipu Bijuka u nekim nacrtima za budućnost, imaš, pa možeš i Vidovića strpat na krilo, jako ja mislim da će se on više razvija ako vezni igrač centralni. Znači imaš nekoliko igrača koji to u budućnosti mogu odigrati i koji su na jednoj visokoj razini talent. Ko će od njih pretvoriti taj talent u nešto, o tom potom. Znači koliko će od ove trojice koje smo nabrojili, koliko će biti za reprezentaciju, ne možemo mi znati iz ove perspektive jer realno bilo očekivati od Brekala da će biti taj. Pa nije bio. Iz razno raznih razloga nije bio. Ali što se tiče napadača, mi tu već nemamo niti te top talente sa 16-17 godina. Mi imamo par zanimljivih igrača, pa imamo par zanimljivih igrača u ovim starijim godišnjima. Hoćeš Belju, hoćeš Musu, ovi koji nisu upali, pa Ljubičića, pa on imaš par zanimljivih, ali niko od njih nije ono prodigy level. Niko nije sad u drugom si ti znao Joško Guardiol. On je taj. Može izaći ili ne može izaći. Recimo u 2001. je bio Antonio Marin, pa nije isplio. Ali sa 17 godina Antonio Marin bio u tekici svakog skauta svih klubova na svijetu. Tako da ono, iz te perspektive mi imamo nekakvu budućnost na krilima. Jer ono što je bio Antonio Marin prije 5 godina, to je sada Gabriel Rukavina, recimo, u Dinu. Hoće li isplat, neće, kaže. To je splet tisuće faktora koji se mogu za napadača. Ne vidim da ima neko koji je toliko visok. A nisi spomenuo Lovru Nezirovića iz Gorice za krilo? Može li... To je na tebi da spomenuš. Može li Kapulica? Ja njega više centralno. Ja njega više vidim centralno. Ja isto, ali učite ga da bude, zato pitam, može. A vidjet ću. Učite ga da bude krivo. Šta? Da. Čekaj, ima sad preči stvari od Kapulice.